Učenjak, kada govori, može napraviti grešku. I kada napravi grešku, ta greška ostaje, znači, u tim okvirima, ne ide van toga, u smislu. Pogriješio je, i kažemo, pogriješio je u tom pitanju i ni u čemu više. Kako je rečeno? Kako je rekao Ishak, kaže, čuo sam Ebul Kasima Tejmija, velikog učenjaka, da je rekao za Ibnu Huzejmu, kaže, pogriješio po pitanju jednog hadisa, kada je spominjao sada, jer onda ga moramo i pojašnjavati. Ovaj. Ali kaže, greška je samo tu i nigdje više. Pogriješio jednom pitanju, greška se zapakuje tu i ide se dalje, kao da ništa nije bilo. Pa se neće, znači, zbog jedne ili zbog dvije ili zbog tri greške, znači učinjaka koje je napravio, da se odbaci, znači, neko od jeli, učinjaka. Ali ovdje imate, braćo, dvije krajnosti. Imate krajnost oni koji kažu, kada nađu grešku kod nekoga, treba ga srušiti. Ništa više pred njim nema dobro. A imate druge koji dižu svoje učenjake ili svoje šejhove na stepen nepogrešivih. Jedno i drugo je pogrešivo. Kaže, imam Šabi, kaže, kada bi mi našli 99 pogodaka, a jedan put da sam promašio, kaže, uhvatili bi se za ono što sam promašio. Jer im je cilj da ga šta? Da ga srušiš. A to, ako je cilj, to je lako. Jer nakon poslanika, osam nema ne pogreši. S druge strane, imate krajnost, da su neki govorili iz Horasana, to spominjamo vam Zehebe, u svom delu Sijer, za imama Ahmeda kažu, smatraju da nikako nije čovjek ni od ljudske vrste, nego da je melek, koji je samo u ljudskom obliku. To imam Ahmed kazao za sebe. Imam Ahmed to rekao za sebe. A drugi je govorio, kaže, da me imam Ahmed pogleda, kaže, to je bolje nego ibadet godinu dana. To imam Zehebe spominjao u Sijeru. Ali kad bi neko imao priliku da polijeva imamo Ahmed da uzme abdest, možda ne bi nakon toga htio posalamiti pola mahali. Imam Ahmed, imam Ahmed. To je neupitno. Ali imam Zehebi, kada je spomenuo ove predaje, kaže, ovo je pretjerivanje, ovo se ne smije dešavati. Ali kaže, proizvod toga ili povod za to je, kaže, ljubav prema dobrim ljudima.